Gledate kanal Glas javnosti. Ja sam Snežana Đorđević. Ovih dana gledamo dramatične slike iz Afganistana, ljudi koji se evakuišu, dramatično na aerodromu, dramatično u samom gradu, u Kabulu. Talibani su stigli do centra grada, a o tome ćemo razgovarati sa političkim analitičarem Dejanom Miletićem. Hvala na gostovanju i vi ste gledali ove dramatične slike, kao što sam rekla više puta, ponovila. Kako je vama to delovalo, da li je bilo očekivano, šta ste mogli da zaključite sa tih snimaka i šta je iza svega toga, pre svega da kažemo i našim gledalcima ko su Talibani? Pa da, naravno reći ćemo i o Talibanima, ali slike su zaista potresne i govore o jednom haotičnom stanju koje je nastalo naglim prodiranjem Talibana i njihovim osvajanjem gradova širom Afganistana bez borbe praktično ili sa vrlo malo otpora. To se desilo i u Kabulu, u glavnom gradu u Afganistanu, gde prosto nije bilo nikakvog gotovo otpora i nastala je panika, jer to naglo prodiranje u stvari Talibana niko nije predvideo, a imamo brojne izjave, čak i gospodina Bajdena, koji je 7. jula obznanio da povlačenje Sjedinjenih Država će biti postepeno, bez problema, da ima vremena, da će nekoliko meseci to još trajati i tako dalje, da bismo videli da u trenutku haotično se čak i ambasada iseljava helikopterima američka. I to sve govori o, pre svega, korupcija, ajde tako da nazovem, obaveštenog sistema Sjedinjenih Država. Odnosno, informacije koje su slate vrhu države nisu odgovarale realnom stanju. Jer šta to znači? Neko ne radi svoje dobro posao. Jer zamislite da predsjednik mesec dana pre takve situacije kaže neće biti nikakvih problema, trajaće to bar još 3 meseca, s jedne strane. A s druge strane, vidimo ipak da Talibani ne primenjuju svoje radikalne metode po kojima su bili poznati u onom, recimo, kratkom periodu vlasti, da bome, 90. godina, sve do praktično do invazije Afganistana, George Bush posle rušenja kula 9. septembra, vrlo brzo do kraja godine, praktično u decembru 2001. mi smo imali invaziju od strane Sjedinjenih Država. I govorim samo prosto, eto, to je ipak 20 godina ulaganja Sjedinjenih Država u Afganistan i pokušaj da se od tih oružanih snaga stvori neka sila u Afganistanu koja će taj poredak uspostavljen braniti. Sad kažete sila, kolika je to sila? Pa. I svi se pitaju ko ih finansira i odakle novac. Ne, pričamo, vi pitate vjerojatno za Talibane. Za Talibane, da. A ja pre toga hoću da kažem da Sjedinjene Države su uložile gotovo 88 po njihovim računicama, odnosno 90, ja bih rekao, milijardi dolara uz postavljanje oružanih snaga koje će odbraniti Afganistan i taj poredak s njihove strane. A kažu da su ulaganja Sjedinjene Države u Afganistan u tom 20-godišnjem periodu da idu do bilion, znači 1000 milijardi, kad pogleda svi troškovi i sve to što je rađeno. Naravno, Sjedinjene Države su izvlačile koliko su mogli iz Afganistana i onda vi imate i tu korupciju, imate situaciju u kojoj predsjednik odlazi, napušta i tako Afganistan i stvara se naravno taj vakum jedan vlasti i sada mi odjednom spoznajemo da ta sila, pod navodnicima Talibana, koja se na desetine hiljada... Koliko njih ima? Pa to niko to ne priča, jasno niti zna i koliko ja mogu da shvatim, jer imali ste s druge strane 200-300 hiljada vojske koje je kao trebala da vrati, jednom ne postoji vojska, imate Talibane. Ta cifra se verovatno umnožava neprestano, ali pretpostavljamo negde 30 do 50.000 boraca aktivnih da postoji, ali to je verovatno fleksibilno, jer to nisu nikakve oružane formacije edukovane u, ne znam, kampovima, ne znam, 3 meseže. To su ljudi koji su brđani, koji su naučili da na hlebu i vodi žive asketski, imaju svoje ideale, bore se za njih, njima je islam
sve i sva, svja, što kažu, oni upražnjavaju šerijetski zakon, ekstremnu verziju islamskog zakona i tu, to su, što kaže, i moralne dogme i sve praktično u islamu kod njih striktno i vrlo radikalno postavljeno. Navodno će ublažiti sve ono što su rekli na početku, da će ipak žene moći da se obrazuju, međutim, koliko je zaverovati? Pa to je prelazna faza. Ja mislim da je to, da neke velike promene u njihovom odnosu. Ovo to je sad da bi se prihvatilo njihovo vođstvo, da ne dođe do eskalacije. Oni ublažavaju, evo čak sad, pošto kreće histerija i na zapadu i ljudi su šokirani prvo. Imate na aerodromu, ne znam, 20-30 hiljada, dosta ljudi koji hoće da 10 hiljada ili koliko, hoće da pobegnu, a onda vi vidite da tu se sa njima ponaša se krajnje neljudski, hoću da kažem, kao da nikad nisu bili saradnici istih tih Amerikanaca, Nemaca i tako dalje. Pa onda se javnost podigla, kaže, ovi ljudi su spremni da poginu, veša se o točak aviona, gleda po svaku cenu i pada, recimo, gubi život. To govori o tom strahu ekstremnom. Znači, jer šta, koliki je onda taj strah? Ja mislim da je strah opravdan i realan. Ne verujem ja da će tu biti milosti previše prema onima koji su obeleženi saradnici zapadnih, kad kažem zapadnih, mislim, tih stranih država koje su u koaliciji, NATO je u koaliciji praktično tamo vladao, i to NATO države. I to su sad, i oni su participirali, tako dalje, videli smo i Hrvati su imali kontingent boraca koji je evakuisan u posljednjem trenutku, i tako dalje. Hoću da kažem, znači, sve te zemlje i svi ti ljudi koji su sarađivali sa tim institucijama, a nisu neki doušnici ili tako da, sigurno će biti tretirani, što kaže, najoštrije moguće. Koliko sad shvatam, došlo je do stabilizacije određene, ipak neka evakuacija se obavlja. Da, postoji, naši građani su evakuisani. Evakuisani su, neki avioni lete iz Kabula, odvoze te ljude sa aerodroma, ima nekih spiskova, nešto će se tu ipak omogućiti. Ja mislim da je to cena koju će talibani platiti, pod navodnicima cena, jer to i nije cena, to bi normalno bilo, ali oni će verovatno dozvoliti da određeni broj ljudi koji žele napuste, i onda će polako stezati tu svoju priču. Među prvima je napustio predsjednik Gani, kažu, sa toliko je bilo novca da nije mogao da stane u helikopter. Pa, da li ste vi? Da, imamo slike i novca koji nije odnet. Ogromna količina novca koja stoji u bunkeru neke zgrade, uvijena i dolari i tako dalje, velike količine. Znate, tu se plaćala i vojska i sve te oružane snage i svi ti, to je neko finansirao. Tako da, on je ponovo, verovatno dovoljno, ne bi ja brinuo za njega, i to nema niko da se posebno brine. To su novinska spinovanja, pokušaj da se skrene pažnja sa suštine, sad mi o njemu da brinemo. Čim je on otišao i bezbedno se smestio, dovoljno je poneo i ne treba niko da se opterećuje, ali poenta jeste u drugome, nije u tome što je pojedinac to, nego u sistemu koje u stvari pokazalo se da ne možete na taj način da zadržite vlast i da ne možete nametanjem svoje volje ljudima koji ipak ne žele da prihvate nešto što vi nudite, i sve to u srednjem roku gubite, ne možete da to zadržite. Mislim da je to ozbiljan poraz američkih država. Upravo to, ponavlja se to da je to ozbiljan poraz, pa se poredi sa Vijetnamskim ratom. Pa ima nekih sličnosti, mnogo je dramatičnije s moje tačke gledešte, u Vijetnamu ipak bile su žrtve ogromne bile, i to je klanica jedna nastala u određenom trenutku, a tamo jeste panično se bežalo iz ambasade, i te slike su slične, evakuacija iz kabulske ambasade i Sajgona. Postoje paralele tu, ali mislim da teško je do kraja. Ipak ovde na desetine brojimo žrtve, tamo su, znamo, desetine hiljada žrtava je bilo. To je trenutno, ali kaže da je umeđu vremenu stradalo mnogo civila od Talibana. Stradaće sigurno, koliko sad to neću da se bavim proricanjem, ali
ali oni najavljuju da će naći tu neku meru i da oni koji su izdajnici ne mogu da očekuju od njih, što kaže, med i mleko, to se neće desiti, oni su ekstremni, oštri i zato ovi ljudi i beže tako panično, da zna se otprilike šta ih čeka, tako da tu ne treba imati iluzija, ja ne vidim tu nikakva naiva i nikakvo sad, to su poruke Zapadu da se javno mnjenje smiri, inače oni će to po kratkom postupku, to su, za njih su to izdajice Islama, izdajice njihove zemlje, tako dalje, jer počeli smo oko Talibana. Da, to su, oni imaju ta ubeđenja u islamu i uporište u tome. Da, da, ali Talibani u stvari su... I veliku podršku, kažu, imaju od Pakistana. Kako vi to vidite? Pa, Pakistan je imao tu dvostruku ulogu. On je nekako, s jedne strane, nuklearna sila od strane Američkih država opremljena nuklearnim naoružanjem, koji sa Indijom uglavnom ima te sukobe, ali taj ekstremni islam je nalazio utočište u Pakistanu, mi znamo i za Bin Ladena i za sve te ekstremističke grupe koje su u Pakistanu nalazile utočište. To je praktično dualni sistem, s jedne strane imate rukovodstvo koje je saveznički orijentisano prema Američkim državama, Zapadu, a s druge strane imate narod i uopšte atmosferu društvenu koja je radikalno islamistička i sve radikalnija i uvek je tu nekako se to i stavlja u drugi plan zbog ove važne strateške pozicije Pakistana. Ali pogledajte Turska, šta se dogodilo s Turskom. Da li je Turska pravi NATO saveznik i pouzdan partner s Američkim državama? Ja nisam baš siguran. Hoću da kažem, menja se svet i u tom kontekstu i pozicija Pakistana kada se promeni vlast unutar Pakistana, to ne znamo mi, unutar Afganistana, a onda Iran je totalno druga priča, jer onda nije okružen, nije lako. Da, odrazit će se dosta i na Iran, takođe na izbjeglice će takođe biti tu, koje pa, će prodirati i u Iran, i pa, na Iran Zapad, pa jeste, ne, to su da. Ta mogućnost izbjeglica koje bi se prelile prema Evropi, stoji, ali ja mislim da će Talibani biti nezainteresovani za emigraciju, oni će biti zainteresovani za očuvanje države stanovništva, neće žuriti da isele. Onda, ko će otići? Otići će ovi koji smatruju da su ugroženi, a to ipak nije prevelik broj, zato oni ispuštaju te tenzije, zato kažu vide muškarce, ne vide žene, jer niko ne očekuje da će na ženi i deci biti egzekucija nekih i tako dalje, a muškarci imaju posebnu težinu njihovog delovanja u tom sistemu. Ja tu očekujem zaista sve to što se tamo dešava, način na koji se dešava, ukazuje prvo, mi znamo sada da su pregovori između vlasti talibanske prethodne i ovih, odnosno vlasti afganistanske i ovih i talibana, ovih koji su danas na vlasti, već trajale, i da ima godinu dana, kako su kod nas pregovarali, kako će se sve to, jer se očigledno je bilo da ne da mogu, ne, ti troškovi su, da, ljudi, da su i oni pregovarali u tim mirovnim... Ljudi maštaju, odnosno čini im se u regionu, kod nas ja tu paralelu, da je to, da neko nešto radi iz nekih humanitarnih, ideoloških. Tako je to bilo predstavljeno nama tokom 90-ih i tako, pa ljudska prava ugrožena. Radi se o ogromnom pragmatizmu koji nema veze sa ideologijama. Ima sa kontrolom, sa moć, novac, kako obezbediti prevlast i tako dalje. Kada vi imate takve troške u Afganistanu, a ne možete da vratite, ne možete da pokrijete troškove, stalno ulažete, a ne možete da izvlačite ništa, nemate interes, veći troškovi nego korist s jedne strane, a s druge strane počinjete da gubite i ljude i počinjete praktično da vi onda krenete da analizirate šta da radimo, kako da izvučemo se odatle. Hoću da kažem, tako i u regionu, Sjeveroameričke države su probale transformaciju svetskog poretka da rade preko krize Balkanski raspad Jugoslavije, i misli su da to će lako izvesti okružen na prostor, prosto niste u mogućnosti da na pravi način zakomplikujete stvari, Rusija na kolenima, ona je odrađivala isto prljave poslove ovde, zakuvavajući atmosferu, ne tražeći rešenja,
I vi onda u tom ambijentu, oni su mislili, imamo sve pod kontrolom i nema tu šta i mi ćemo pokazati da smo najjači i tako dalje. I tu su, eto, ušli su na Kosovo i Metohiju, ušli negde. Oni imaju ogromne troškove, a nikakav benefit, jer nema tu Kosovo i Metohija nije strateški toliki interes za njih kao što se to prikazivalo, čak i u našim medijima. Tu nema, to je bilo važno za praktično ulazak Evroatlantske zajednice, transformaciju NATO pakta iz odbrambene organizacije u ofanzivnu, jer tad su po prvi put novi smisao našli, štiteći kobajagi ljudska prava, onda oni intervenišu i tako dalje. Govorim da ta iluzija da neko će, evo u Afganistanu je ta iluzija najzad pala, jer vidimo da briga za pojedince i za stanovništvo je minimalna, to nego kako povući svoje ljude što pre. Šta će međunarodna zajednica po tom pitanju uraditi, da li sastaju se sada lideri Evrope da po tom pitanju nešto razgovaraju, kako uopšte može nešto da se utiče na taj svet? Pa, šta gleda Kina i Rusija? Eto, Rusija navodno nije povukla svoje ljude, zvaničnike. Pa naravno, ne. Oni i Rusi učestvuju sve vreme u svim tim procesima i to je definitivno, vidi se da njihova ambasada ne samo što nije povlačila, nego i razgovarala prva sa rukovodstvom Talibana i šalje u svet informaciju kakva je to. To samo po sebi dovoljno govori, znači da su tu prsti obaveštenog sistema, jer u jednom trenutku ste pomenuli ko finansira. Pa, naravno, objašnjenja su da je to od heroina, od, ne znam, od tih nekih mreža, droga, pa gde je kao i CIA i tako. Pa ja nisam siguran. Možda i nafta je. Ja nisam baš toliko siguran. Naravno, to sve stoji. Znaš, da je Afganistan za heroin ključna zemlja, uslovno rečeno, i tu nema kontrole, niko, prosto gradove su donekle kontrolisali, vidimo kako, a zamislite onda kako je kontrola bila širom Afganistana. Afganistan je 4 puta veći od Nemačke, a ima 38 miliona stanovnika. Hoću da kažem, niti je mali broj stanovnika, a te koliko je velika zemlja. I to sve dovoljno ukazuje na to, naravno, ali tu ne može takve stvari da se rade, nije to pitanje mafije, heroina i tako dalje. Talibani nisu orijentisani ka materijalnom, to možete da vidite po slikama, od načina oblačenja do ponašanja, do tu nema niti histeričnih ponašanja, niti tu ima nekog bahaćenja, niti neko, imate nakit neki ili nešto, ne. Jedini nakit im je ono oružje koje drže, hoću da kažem, tako doživljavaju svoju ulogu, spremni da poginu u svakom trenutku za to za što su se borili. Oni su fanatici, oni su zato i opasni i mnogi se kao plaše da li će to doći do prelivanja, ne znam, tog ekstremizma dalje, da će oni negovati taj teroristički potencijal Bin Ladena, koji se krio u što kaže, planinama Afganistana dobar deo vremena. Govorim kako je sve to diskutabilno po meni, tu ima upliva ruske obaveštene službe. A u kom smislu? Pa u smislu da su naoružanje dostavljali, da su tražili načine da logistički im pomognu kad treba, koliko mogu i tako dalje. Kao što su Amerikanci radili tokom Sovjetskog saveza, gledajući da onemoguće prevlast Sovjetskog saveza u Afganistanu. To je ista metodologija, niko tu nije naivan. Govorim, znači, nema razloga ni ovde pričati o neke bajke. Naravno, Rusija ne podržava terorizam, ne podržava taj nivo ekstremizma javno. Hoću da kažem, u stvari je politika vrlo pragmatična. Tu nema, kao što Amerikanci se ne uzbuđuju kada ISIL formira se i pod njihovim nekako ingerencijama, pa onda preraste u oružanu formaciju koju se kao i oni bore, pa nikako ne mogu da je savladaju, pa onda Rusije savladaju, pa i tako, hoću da kažem, to su sve igre. Znači, ne obeležava se Rusija time, javno ne govori o tome da je podržavala i ne hvali se time, jer to bi u javnom mnjenju Rusije ne bi baš bilo prijatno da čuju, kažem, i hrišćani, vernici, borimo se za to, a ovamo su ekstremisti koji, ne znam, ruše spomenike i tako da. Govorim, sve su to igre, ali treba znati
da su praktično... Ali šta, šta da objasnimo, Talibani, šta Ruska federacija time, time može da dobije, šta postiže? Ogromnu geostratešku prednost. To znači to je, da odlazak, je li tako, ne, Amerike samo što je odlazak, sa tim prostorima? Zbignje Bžežinski je u svojoj knjizi tamo 90. godina Velika šahovska tabla, krajem 90. godine on to napisao, i on je obznanio strategiju šta treba uraditi da se obuzda Rusija posle rušenja hladnog rata i tako dalje. I on je napisao o tom delu sveta, taj Afganistan, Iran, ne znam, Pakistan i taj deo, uopšte Izrael, sve taj Bliski istok, u stvari geografski, kad bismo posmatrali, on ga je nazvao Evroazijski Balkan, aludirajući na to da tu ima prostora za mnoge konflikte i da tu tek će se razmišljati kako i da je to način ko ovlada tim prostorom, da će on moći da praktično podeli Rusiju na azijski deo i evropski deo. Jer tu je Turkmenistan, Tadžikistan, to su države koje su nastale raspadom Sovjetskog saveza i dalje jak uticaj Rusije, ma kako to nekome izgledalo. I, oni su i omogućili možda evakuaciju u te zemlje? Pa to sigurno, sigurno. Oni imaju, svako ima tu svoju ulogu da. I ovako i onako. Ali poenta jeste što je u stvari to bila strategija Sjedinjenih Država ovladavanjem tim i Iran ih je tu praktično zakočio. I onda su te ove igre, te nuklearno naoružanje, te šta raditi i tako da su uglavnom se dešavale kako obuzdati Iran. I umeđu vremenu se desila evo promjena u Afganistanu i umeđu vremenu se desila Sirija, umeđu vremenu se desio Irak. Da više niko ne pominje Siriju, šta se dešava? Nema šta, da, to je završen posao, pa šta da pominju? Da. Ostali su neki naftni izvori gde se američke države gledaju da izvlače tamo i nešto im je dato, da se kompenzacija neka napravi, ali oni više nemaju upliv tamo. Neki Irak, pogledajte tamo u Iraku, isto to je, nema nigde mira. Praktično, oni su potisnuti značajno sa Bliskog istoka, ovo je udarac ogroman, on oslobađa Iran bilo kakvog ozbiljnijeg pritiska, više ne možete Iran da izolujete ni sankcije, nema ko to da izvede, naravno Rusija to ne bi ni radila, ali evo sad imamo čitav region oslobađanjem, pod navodnicima, u ovoj meri. Ali dozvoliti, eto, Talibani, koliko sam čitala, znači studenti, ili tako? Da. Dozvoliti pobunjenicima da vladaju zemljom, meni je to sada u 21. veku jako, jako čudno. Šta se dešava? Nekako, ceo svet je šokiran nakon korone. Evo, desio se. A hoćemo da odemo mi da im zabranimo da rukovode? Govorim, pa su bili s tolikom vojskom. To su svoje velike sile, postoje međunarodna organizacija, postoje, mislim, prosto... Da vidim, a šta će da rade? A šta da, pa to je ono što pričamo. Nekad su bile s američke države praktično ta unipolarna sila koja svojim delovanjem žari i pali po svetu, kako ona smatra. Došlo je do opadanja Sjedinjenih Država, oni su istrošili svoj taj liderski potencijal. Trump je osudio Bajdena, recimo, za šta se dešava. Oni za to igraju politiku, kao što je Bajden osuđivo Trumpa što želi da se povuče iz Afganistana. A Trump je obznanio da želi da se povuče iz Afganistana i da u stvari su to troškovi koji... Jer Trump je vrlo racionalan u politiku. Trump je veliki američki patriota, da se razumemo, ni on, nema on veze ni sa kakvim drugim pričama. On je samo gledao, Sjedinjene Države imaju ogromne globalne troškove, opada im industrija, ne mogu da se takmiče s Kinom, Kina neprestano raste, sva proizvodnja im je izašla iz zemlje, nemaju nikakvu konkretnu proizvodnju, imaju usluge, pružaju u trenutku, krhka ekonomija koja je naduvana, kako to kaže Bubbles, to su naduvane kompanije koje po berzama ogromna vrednost imaju, u stvari je to zgrada koja s kompjuterima, ne znam šta, se manipuliše po svetu i onda kreira neki novac, a suštinski nema nikakve proizvodnje. I te se vrednosti stalno uvećavaju i tako dalje, a u stvari je to mali broj ljudi koji baštini ogroman novac, a u stvari, realno, u nacionalnom interesu, vrlo malo tih stvari ima, to zaposli 1000 ljudi, a koliko je Amerika? Govorim kako je to moralo neke promene. I Trump je onda gledao kako srezati te globalne troškove, zato je on Svetska zdravstvena organizacija, zato je on pričao o tim, ogromna sredstva idu iz Sjedinjenih Država,
A šta dobijaju? Dobijaju neku priču preko koje oni vrše pritisak na određene zemlje koje nisu... I onda se postavlja pitanje zašto to radimo. I onda je on krenuo da gleda gde su troškovi i da reže. I tako i u Afganistanu, ogromni troškovi, tako i zbog Kosova i Metohije. Pa on isto to analizirao. Pa kaže, mi imamo tamo milijarde, trošimo za šta? Šta ja imam od toga kao Amerikanac? Kakve koristi imamo od toga što sam na Kosovu i Metohiji podržavam Albance, recimo, ili Šiptar? Šta je moja korist? Pa mi da ne bi Rusi. Šta da ne bi, šta ima tamo? Ima lignita. Pa šta me interesuje lignit? Kakve, to meni nije interesantno uopšte. To nikom nije interesantno. To možda bude Srbiji zanimljivo, jer za naše potrebe možda bude dovoljno. Govorim, znate, to su proste stvari. Ta lobistička jedna struktura je izgurala problem Kosova i Metohije kao prioritet, ja među, besmislen. Troškovi, nikakav benefit. I samo diskreditacija te američke države. I evo to vidimo neprestano. Tako isto u Afganistanu. I Trump je to... Da se razumemo, nije Trump pričao prvi o povlačenju. To imamo kod Obame još. A Obama je prvi obznanio da bi trebalo da se razmišlja. Jer to su, znate, dođe vojna analitika i kaže gubimo vojnike, gubimo resurse, ulažemo dosta, ne možemo da održamo, jačaju ove strukture, nije sigurna ta vlast, korupcija je na visokom nivou, ne možemo da se oslobodimo. Svi parametri govore dugoročno padamo, samo je pitanje kad. I Obama je to obznanio. A onda je došao Trump, opet pogledao, podržao je to, Biden ga je napobio. Biden je rekao, zašto ne treba se povlačimo? Sad kad je došao Biden, govorim, ne je u rukama to predsednika, to je sistemska stvar. I zato je to se desilo. Kao i ovo, i po pitanju mnogih drugih stvari, ja tu uvek imam u vidu i Kosovo i Metohiju, i to trajno prisustvo, znate, Sjameričke države uspešno kontrolišu one prostore gde za njih su spremni da ginu, za njihovu kontrolu. Ali nisu spremni oni da ginu. I nisu spremni da daju više para nego što mogu da izvuku. Svuda na Kosovo i Metohiji nema, niko ništa ne radi. Oni baštine trećinu budžeta iz Evropske unije, oni baštine podršku Sjameričkih država, nekih međunarodnih institucija, kredite Svetske banke, ove, one, to je negde gde Amerikanci imaju upliv i kontrolu i onda praktično stimulišu da im se daje. Oni ne zarađuju. I to je suština. Neodrživ sistem. I tako i ovamo bilo. Neodrživ sistem je pao pred, kako vi kažete, pobunjenicima, ali... I sad ovaj sistem koji je sad došao u Afganistan, koliko je održiv? Pa nema šta održiv... Pa zamislite kada održava, kada je Kosovo i Metohija, tamo Albanci, Kobajagi imaju neku državu. Koja institucija funkcioniše na koji način? Pa pogledajte kakve sve gluposti se dešavaju. Pa izvršne presude oko Dečana da se vrati zemlja 6 godina, je opet prošlo. Sad su pitali Amerikanci zašto se ne vraća, zašto se ne vraća. Pa ne, pitaju stalno. Pa nije, šta se dešava? To je ovo 2-3 godine stalno neko pita. Pa šta se uzbuđuju Albanci? Jesu nešto preduzeli? Pa evo, Palmer je rekao, recimo, za Kosovo i Metohiju da prosto Vašingtonski sporazum treba se poštuje. Osnovna stavka Vašingtonskog sporazuma je u stvari otvoreni Balkan, ovaj projekat. Ali oni neće da... Oni ne da čuju, a potpisao tamo neko od njihovih. Govorim, kakve su to institucije, ko tu šta ne radi zakoni, odokativno, ne znam, onog Istu Jovanovića, 6000 evra, optužili ga prvo, ne znam, šta je radio, nigde se ne vidi nikakav prekršaj, sugerisao da ne diraju monahinju, oni ga uhapse i 6000 evra. Čekaj, pa to znači svako je mogao da bude uhapšen. Pa nije to aparhej da ne sme da pogledaš policajca, valjda, pa valjda možeš da mu kažeš šta imaš da mu kažeš. Pričam, govorim koliko je to sve beskrupulozno i besmisleno i slična sudbina pre ili kasnije čeka Kosovo i Metohiju kada su u pitanju Amerikanci. Oni, naravno... Či smatrate da će oni povući se sa teritorije i šta će onda biti? Evo kad već poredimo... Pa to je ono, po rezoluciji 1244. Po rezoluciji 1244 Kosovo i Metohija ne može da ima vojsku. Ali si američke države sugerišu im da kosovske bezbednosne snage prerastu u neku vojnu formaciju. Zašto? Zato što oni već vide sebe da su se povukli. Samo je pitanje, oni su do 2020. projektovali prisustvo.
Već su prešli godinu dana i još uvek ne obznanjuju povlačenje i verovatno Biden neće lako to, on je emotivno, te sinte, on, ali znate, to su van pameti stvari. Nemaju zašto Amerikanci da plaćaju tamo Albance da bi oni opstajali kao entitet. To nije realno. Da su ozbiljne, da je Sjedinjene Američke Države, da su država koja je lider realan, ona bi vrlo pragmatično i logično postavila svoje interese i ne bi ulazila u takve neuspešne projekte i diskreditovala svoju poziciju, nego bi gledala da napravi preokret. Ona bi gledali da sa Srbijom naprave, sa srpskim narodom u regionu naprave dogovor, a ne sa nedržavnim narodima. A ta priča da oni imaju moć na Balkanu, da nema Rusija u upliv, jer to stoji dalje. Ma kako, nema Rusija upliv, pa videli smo Sberbanka, gde je glavni poverioc Sberbanka, je glavni poverioc ovog ideje. Kako nema upliv Rusija? Pa ko je vlasnik Kine? Mol. A ko je vlasnik Mola? Rusija. Govorim, kako nema, znači to je sve samo jedna maska koja u stvari prisustvuje višedimenzionalno. U Sloveniji, pa ruski interesi su vrlo zastupljeni u Sloveniji, ako je i NATO država i Evropska unija, u Hrvatskoj isto. Govorim, oni nisu na površini, ali oni su tu prisutni. A onda kad krenete dalje da odmotavate, vidite, to je snažno prisustvo Rusije, ali to nema veze. Kad bi Srbija bila u NATO, isto bi bilo snažno prisustvo. Pa u Bugarskoj Rusija ima jednake uticaje kao Sjedinjene Američke Države, s tim što kao vojska je američka i ona kontrolišena. Govorim, to su sve relativne stvari, jer u promenama određenim, to je kao duh vremena, kada vidi da neko tone i propada, onda beže svi sa palube i samo je pitanje ko će prvi. Znači, ovo što se sad dešava sa Američkim Državama je definitivno problem, njihov institucionalni problem, i to je sistemska unutrašnja korupcija. Zakazala administracija. Kompletna. To je sistemska korupcija. Oni su duboko promašili svoje interese i način na koji se bore za svoje interese. Oni imaju duboke unutrašnje probleme. To do sad nije toliko bilo vidljivo, nismo znali, ali ovo sad, to nasilje koje se probudilo po gradovima Sjedinjenih Američkih Država je prosto ekstremizam jedan sam po sebi, neviđenih razmera, gde, zamislite, kad gradonačelnik proglasi vanredno stanje za nasilje, kao kriminal je nasilje koje se dešava u Njujorku. Znači, to nema niku kontrolu, znači, oni traže dodatne, to ne može da obuzdate više to naoružanu populaciju, i to je, da ne pričam o rasnoj mržnji, to nisam ni dotakao, to je poseban segment, ali se oni preliva i kroz kriminal koji je uglavnom u rukama crnaca, koji onda sad kroz to baštine silu neku neformalno, imate policiju, ali mi imamo kriminal, i lakše ubijamo, nemamo procedure, nema ko da me procesuira. Totalno drugačije. Onda gdje je zapad? Kao što je ubijen ovaj... Govorim koliko je to slabljenje. Policajac koji je ubio srca. I oni imaju te unutrašnje probleme, a evo u spoljnoj politici kako se stvari razvijaju, vrlo je to... Imaju svoje probleme i još spoljna politika. Mnogo je važno da Evropska unija zadrži prisebnost. Da Evropska unija zadrži prisebnost i ne dozvoli da se konflikti preliju u Evropu. Kad kažem u Evropu, ne samo Evropsku uniju. Kako je to moguće kada oni imaju uticaj i na Evropu, pogotovo taj... Pa oni imaju, naravno, i njima je najlakše da tu u Evropi. Pa najlakše sa Ukrajinom, sa, ne znam, tu granična područja, Grčka, Turska, Balkan, ne znam, to su penal situacije, ali tu dosta zavisi od evropskih država. Ipak je Evropska unija akumulirala određene bogatstvo. Ona ima, ona uspeva tim bogatstvom da nekako održi stabilizaciju, jer znamo kako izbijaju svetski ratovi lako na evropskom području, ali to nama kao Evropljanima ne treba. Vrlo je važno da se zaustavi taj konflikt i potencijal, ma gde da se dešava. Jer Sjedinjene Američke Države kao davljenik, pod navodnicima, možda neće biti. Ja ne želim nikome loše, ali indikatori su vrlo jasni. Znači, to što, način na koji su birali predsjednika, taj demokratski potencijal Sjedinjenih Američkih Država odjednom ne postoji. Postoji jedna od otimačina. Promena zakonskih pravila u posljednjem trenutku, uzurpacija birališta, niko ne sme da vidi ništa, nema revizije, sve zatvoreno, sudovi, sve pravi, vidite,
vi, to ne treba velika mudrost da vidite da je u pitanju svojevrsna krađa. Jedni, oni koji su imali veću moć su uspeli da pokradu one koji nisu imali takvu moć. I procena je bila, možda napravimo građanski rat, ajde ipak da ne napravimo. I nisu napravili građanski rat, ali nisu rešili probleme nikakve. Ta podeljenost ne samo po viziji Amerike, da li će izolacionizam ili ekspanzionizam, da li će Wilsonova koncepcija ekspanzionizma i intervencionizma, kako se inače zove, ili ćete, što kaže taj neki... Sazrelo je u Americi ta nacionalna struktura, to su obično iz vojske i firme koje su sarađivale s vojskom. One su nacionalno orijentisane, one generišu određeni kapital. One nisu u vlasništvu internacionalnih kapitalista, ovih koji, globalnih, koji uopšte nisu zainteresovani za pojedinačne države, nego za sistem. U Sjedinjenim Državama je znači narasla jedna grupacija ljudi koji su kroz taj tehnološki vojni razvoj i kroz vojsku i tako taj nacionalizam američki ojačali. I u stanju su da finansiraju. Oni, pokazalo se, nisu jači od ovih drugih struktura, jer Biden je u stvari došao na krilima tih intervencionista i tako dalje, tih mi kažemo globalista, to nije, nema veze s globalizmom kao takvim, to ima sa interesima. Kako zaštititi globalne finansijske interese određenih struktura. I oni nemaju ni, što kaže, državu, ni nacionalizam, to nije njihov prioritet. Njihov prioritet je ta kontrola moći i institucionalna kontrola. A u Americi je to, i zato je došlo do te destabilizacije i do ivice građanskog rata, ali nisu probleme rešili. I sada, mi sad vraćamo se na Afganistan, znate, kada vi ne možete da iskontrolišete te talibane, pa ne možete ritam njihovog nastupa da iskontrolišete, pa da niste imali ni neku specijalnu jedinicu koja bi, ili ne znam ni ja šta, i da kažete mesec dana, iskontrolišete, dok ne iselimo toga. Znači, ni to je prosto, znači, totalno kolaps informacionog sistema unutrašnjeg načina izveštavanja, prikazivanja, ulepšavanja. I ko zna kakva slika i o Kosovu i Metohiji ide na ruke tima koji donose odluke, jer to očigledno nisu realne slike. Sad mi vidimo kako obavešteno njihov sistem funkcioniše. Funkcioniše, da. Da li će Afganistan biti sigurna kuća za Al-Qaidu, jer talibani su nacionalisti, a Al-Qaida je na nekom internacionalnom nivou delovala. Po vama, šta će se dalje dešavati, šta će biti sutra sa Afganistanom, sa celim tim delom planete, zemlje, taj azijski deo? Pa mi ulazimo zaista u jedan period, kako bih rekao, globalne neizvesnosti, u smislu dok se tu ne slegnu te tenzije i tako dalje. Ja, koliko vidim, talibani su naučili lekcije iz prethodnog perioda vladanja. Oni ne prete, oni gledaju da smanje tenzije verbalno, oni i dalje ne pokazuju svoje glavne ljude, ali koliko shvatam, sve to već neka struktura postoji. Oni će gledati da formalizuju svoj status po nekim standardima svetskim, gde će biti prihvaćeni. Problemi sa Kinom su bili oko Ujgura i tog islamskog ekstremizma u Kini, koje isto gledali su da budu u funkciji rušenja Kine, pa onda destabilizacija neka i tako dalje. Onda Kinezi su s talibanima imali već razgovore i spremni su da prihvate talibansko rukovodstvo, Rusija, sad ovo omogućavanje ljudima da se presele, što bi bio dramatičan poraz Zapada, u stvari je uslov da Zapad prihvati rukovodstvo talibana, jer bila bi, ono što kaže, strašno poniženje da ne mogu da izađu iz Afganistana ni sa svojima, a to je moglo da se desi, jer znate, nije teško, recimo, kad je Stinger je bio uveden u borbenu strukturu preko Mudžahedina u Afganistanu, kad su ruske helikoptere, to su raketni bacači, i onda Stinger niko nije koristio ni u ratovima. Prvi put je upotrebljen i Sovjeti su bili šokirani odjednom. Ta premoć u avijaciji je opala. Pa zar mislite da ovi nisu mogli da nabave ručne bacače i da poskidaju helikoptere i tamo tako dalje. Mislim, hoću da kažem, znači, očigledno je dogovor napravljen da se to ne radi, a šta može da bude uslov, njih interesuje
da to što su preuzeli vlast se legitimizuje i da prosto na međunarodnom planu što manje problema imaju u odnosu na Evropu i Zapad pre svega, ali da će ovi biti srećni u bilo kom segmentu, neće. I da će to ići priznavanje lako, siguran sam da neće, ali očigledno da se ide na to da procene, da se ne radi ono što kaže emotivno, da se ne reaguje, nego da se mnogo ozbiljnije pristupi. I tu opet, kažem, opet tu pomažu strane zemlje, jer to se, nemaju oni ni iskustva tog nivoa, ipak je 20 godina od njihove poslednje vladavine, to su nove generacije, skroz. Znači, vi nemate, možda poneko da je... Ali su za tih 20 godina regrutovali... Pa, za tih 20 godina je regrutovano, što je regrutovano, ali i, kažem, uspostavljene su relacije i sa zemljama koje nisu bile srećne, što NATO pak kontroliše, što je Afganistan, pa su podržavali ih na raznim kanalima, na razne načine. I onda sad to, ta struktura će gledati da obezbedi svoje pozicije u toj vlasti. Tako da nema govora o ljudskim pravima, o pravima žena, a opet živimo u 21. veku gde se uglavnom na ovim prostorima i na zapadu priča o ljudskim pravima. A nije samo to, to imate u Saudijskoj Arabiji, imate razne države koje su različito tretirane od međunarodne zajednice, ako to tako možda nazovemo, odnosno pre svega zapadne Evrope i Sjedinjenih Američkih Država, u zavisnosti od interesa. I to, naravno, ta priča o ljudskim pravima, o ne znam, je naravno dobro tle i to je prirodno i mi se zalažemo i za ravnopravnost i da u smislu ravnopravnost, ja opet kad to ne volim taj ekstremizam i ravnopravnost, pa sad mi smo različiti, ali kao ljudi imamo svoja prava na slobodu, na rad, na život, na... Možda da kažem te neke, šta znači ravnopravnost, da me i to, taj egalitarizam iz komunizma još me uvek iritira sam po sebi, to znači, prosto jedan normalan život dostojan čoveka, ja bih to tako formulisao. A tamo su, znate, pravila takva da ne može žena da se šeta slobodno, ne može da pohađa školu, ne može... To su nenormalne stvari i to nema opravdanja. To nema, da. Nema opravdanja i to su neke civilizacijske vrednosti koje, ne znam, ja ne mogu da zamislim da to neko uvede kao normalno stanje stvari, druga je da će žena, kako će oni živeti porodično i tako dalje, ja sad to stvarno ne treba ulaziti u sve detalje, ali neke normalne stvari. Da se liši obrazovanja i da ne može da izlazi bez pratnje, to je već nešto. Te sve ne može da radi, ne može da... To je teško razumljivo, imaju porodice, strada o muškarac, kako da živi porodica, mora da radi neko, mora žena da radi, da prose ova deca. Mislim, govorim, ima tu mnogo i socioloških aspekata koji teško su objašnjivi, niko ne može. Onda umetnici sigurno koji stvaraju tamo ili nekad neki drugi sloj ljudi, ne običan čovek takođe, da li će njima biti dozvoljeno da stvaraju, da rade? To je retrogradni jedan proces, da se razumemo, ovo sve što se dešava je retrogradni proces kad su u pitanju ljudska prava, kad su u pitanju neki standardi života, ipak Američke Države su donele neki sistem vrednosti i polako gledali da ga implementiraju. Ali očigledno da tu ima, pored tog sistema vrednosti koji je dobro došao i koji verujem da su i žene u Afganistanu jedva dočekale i to nije niko nesene, čak verovatno, što kaže, tokom vremena i drugi shvate da to nije samo po sebi loše, nema tu, nego radi se o tome da uzurpacija vlasti, korupcija, način na koji se sprovodi vlast su mnogo teže pali Afganistancima nego sama činjenica da su ove, koliko su dobrobiti na ovoj drugoj strani. To prosto može nekom da se nešto svidi ili ne svidi, ali to je ipak njihov svet danas. Znači, to je, oni su spremni za njega da poginu. I čim je takva situacija, tu nema onda mnogo razmišljenja, što kaže, mislim da
Ovo, naravno, je pre svega poraz američkih država i njihove geopolitičke strategije, ali je poraz i civilizacijski naših vrednosti. Upravo to. Naših vrednosti. Tu nema nikakve dileme. Te vrednosti nisu zaživele za 20 godina. Čitamo, vraćamo se u srednji vek i tako dalje. Upravo to, poraz civilizacijski. Poraz civilizacijski. Vrednosti i napredka civilizacije. Jeste, ali to je objektivno i to govori kako to nije samo po sebi odgovor na budućnost čovečanstva. Jer da je to odgovor, sama činjenica ste to doneli, vi bi trebali da budete oslobodioci. Ali to očigledno nije dovoljno. I prosto ja imam u vidu da i ovi primjeri, kažem, eto, i odnosa u mnogim sferama, taj dvostruki standardi, licemer je neko koje ste primećeni. Mi to dobro vidimo kod nas, ali negde slabije, negde bolje vide, ali sve više svi vide. I sve više to, taj, kako da kažem, taj način gde vi bojite u tople boje ono što vam odgovara kao zemlji i odgovara vaše vlasti, kontroli, jačanju vaše države, vaše uticaje, da vi to frizirate i to vaše javno mnjenje upija kao realnost. A onda ono što je, što kaže, ono gde ste grešili, gde ste pravili promašaje, vi to opet uvijete u oblandu i ponudite vaš i ona proguta, jer eto, širimo prave vrednosti. Sad odjednom se pokazuje da na njihovim prostorima te vrednosti ne funkcionišu. I onda ljudi kažu, čekaj, pa ovde to ne funkcionišu, a mi pričamo sve vreme i solimo pamet drugde. A onda, a mi koji smo prošli na Balkanu, mi Srbi pre svega, toliko nepravdu koju smo gradili Jugoslaviju, koju smo stvarali državu, oslobađali ljude u regionu slovenskog porekla, pa onda kreirali dodatno Slovenci, nikad državu nisu imali, imaju državu. Hrvati imali u NDH državu, pre toga nije nacionalizam, nije nacionalno ni postojalo, to su bile više grupisanje određena teritorijalna, tako da i ne postoji, njihove koreni su u NDH. A zašto se formiralo? Zato što je katoličanstvo gubilo svoju granicu na Drini iz 1054. godine. I onda stvarale su se te antagonizmi unutar istog naroda i stvarale se razlike koje onda lakše se upravlja njima. Govorim, svako ima svoje tu interese i svoje probleme, ali mi smo dobili sijaset novih država, novih naroda, Bošnjaci do 1994. ne postoji, 1994. odjednom Bošnjaci. Znate, i to neko priča neke bajke i ubeđuje ljude kako to je muslimani, koji su, znači, veroispovest, a ne narod. To su naši ljudi tamo koji su prešli u veru, u islam, sve to što ima tih takozvanih Bošnjaka, oni, nek se veruje ko šta hoće, nemam ništa protiv, ali postoje neka zdrava pamet. Postoji nešto što je prosta logika, ne treba velika mudrost da bi to shvatio neko, ali to je tako sve kreirano, da se mrzimo uzajamno. Evo sad ja to kažem, pretpostavljam kao, aha, ovaj nas mrzi. U stvari, ja više ga volim nego bilo koji to što će mu reći iz Amerike ili bilo gde. Njega ne interesuje on. Njega interesuje to kako da se to, da se kontrola uspostavi na prostoru. A meni interesuje kako da živimo zajedno, normalno. Budi Bošnjak, ali znaj istinu. Znaj da si deo istog naroda. A druga je stvar, ti si napravio neku posebnost, pa hoćeš da se zoveš drugačije, pa nećeš da budeš Srbin, pa nećeš da budeš Hrvat. Nema problema, budi šta hoćeš. To je 21. vek, 22. bar tu, taj nivo tolerancije mogu da podnesem. Ali ne mogu da podnesem neustvočavanje sa, znate, odem u Crnu Goru, posetim muzej kralja Nikole i oni mi pričaju 300, ne znam koliko godina vlasti Petrovića, nijednog trenutka. Ne kažu da je taj mitropolit, koji je vladar Crne Gore, je u stvari mitropolit Srpske pravoslavne crkve. Nikakve Crne Gore tu nijednog trenutka nema. Ima područja koje se naziva Crna Gora, a sve Srbi. A to nigde nećete da čujete. I onda, to je... A to negiranje. To je iritirajuće. Nije problem da ti sad sebe si doživao posebno kao Crnogorca. Ima 100.000, 200, i hoćeš da budeš, i da se upišeš. Nemoj negirati istoriju i činjenice. Pa zdrava pamet. I to iskrivljavanje je iritirajuće. A to ide, ne ide to i od njih tamo. To su sa strane uplivi da bi se razdori napravili, kontrola uspostavila i tako dalje.
To je ono što u stvari ume da iritira i to je ono što izaziva ponekad i bes, jer u stvari zašto bismo mi radili za one druge koji su daleko od ovog područja i koji uopšte svojim područjem mogu samo da imaju interese kako da zarade neke novce, kako da instaliraju svoje neke, da imaju svoje janjičare, da imaju odakle da ide neko da ratuje za njih, da popunjava rupe neke u nekim stvarima, možda i da ne ratuje, ali da drži neke baze tu, da finansira. Znači, totalno nešto što nema veze s našim interesom. A ljudi upiju to da je to neki naš interes. I to je ono što je naj, kako da kažem, tragičnije tokom 90-ih i što mora strpljivo da se na tome radi, jer prosto te kvislinške, podaničke političke strukture koje postoje u regionu su kukavičje jaje koje je podmetnuto našim ljudima. To je podmetnuto da bi se uspostavila mržnja i antagonizam nepopravljiv. Nepopravljiv. Srbija ne učestvuje u tom i neće učestvovati. I to je suština promene zašto je ova lekcija u Afganistanu važna da se nauči. Mi na kraju ostajemo jedni s drugima. Da će Amerikanci se povući što više ulažu nego što dobijaju, ili će biti proterani, ili će kolabirati, pa niko ne zna se niko šta, tako da, Sovjetski savez niko nije verovao da će se srušiti. Pa je raspao se na komadić. Ne znamo mi šta donosi dan, šta donosi noć. Nije više to Amerika koja je simbol lučonoša, slobode, svetlosti, tako da je, ona je obeležena tim prolećima arapskim, koje kakvim, gde je svuda donosila nesreću, gde praktično nigde samo imate smrt, rušenje, haos, nema nikakvih odgovora. Balkan, šta je rešen? Pa šta je rešio taj zapad na Balkanu? Da mi kaže jednu funkcionalnu državu da su oni rešili, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Crna Gora, samo deljenje, samo usitnjavanje i antagonizovanje. Hrvatska, Srbija, mržnja se kreira tu neprestano. Čekajte, ljudi moji, pa ko želi da živi u takvom društvu? Ko želi u takvoj sredini da živi? Pa dajte da vidimo kako da napravimo ambijent normalan. Pa budi šta hoćeš, čoveče. Pa šta me briga? Pa to je, ali nemoj da mrziš drugog, nemoj da sputavaš drugog da se razvije. Mi tražimo da sarađujemo, mi tražimo da ukinemo te barijere koje su veštačke stvorene. Mi tražimo da... Da mi, ali šta je sa drugima? Eto, pa, to je pitanje. Očigledno ima tih mreža koje bi da nas drže u 20. veku i nikako da ne mrdnemo, jer tu potencijalno konflikt može da im dobro dođe, da se zaustavi Evropska unija, da se skrene pažnja sa nekih većih problema, sa ne znam ja... Tako da mi nećemo lako upasti u tu zamku, ali naučili smo dobro lekcije, ali smo strpljivi i znamo gde smo krenuli, podigli smo glavu i to će nekako, čini mi se, mnogi iznenaditi. Srbija neće više padati na kolena, izdržat će razne udarce, ali će ih zapamtiti. I neće niko ostati to da je zaboravljeno. To neka ne gaje iluzije. Mnogi misle da će se to zaboraviti. Ja pamtim, moja deca pamte i drugi će pamtiti. Pa ćemo da vidimo gde će to doći, a da ne pričam sistemsko pamćenje. Ja sad govorim i o personalnom pamćenju, ali nadalje. Dobro radi, dobrom se nadaj. Srbija je oslobađala, kreirajući Jugoslaviju, te narode. Ona im je opet na neki način omogućila i neke države, ali to ne znači da treba da pljuju po Srbiji, da je vređaju, ponižavaju. To prosto nije realno i to će se vratiti. Dobro, videli smo i odgovor Krivokapićev. Da, nije želeo da vređa Srbiju pre neki dan. Da, a nažalost, ja sam njega precrto, ja retko to radi, kao Đukanović, u jednom trenutku tolerisao sam te kao oće ovo, oće ono, pa sve kao razumem i precrto sam. Ja sam aktuelnog premijera Crne Gore. Kao da se primirio malo, da. Ali ste ga ipak precrtao. Ja sam njega precrtao kod Srebrenice i više nemamo šta da pričam. Znači, u trenutku kada nije zaustavljen proces, kada je on posmenjivo svog ministra u vladi, zato što ne da je negirao zločin, nego je čak nije ni negirao ni genocid, nego je rekao da treba da sačekamo, da vidimo šta, da ga je on smenio zbog toga da je dozvolio deklaraciju prvi u regionu, pa onda posle Albanci, pa ne znam šta još i tako dalje, te inicijative da se tako nešto uredi. Za mene je to kraj. Znači, ne postoji reč koju će on reći, samo dela, a ta dela bi morala tolika da budu
da neviđeno nešto, a mi vidimo samo prazne reči koje jedna drugu prestižu i negiraju, i to jedan splet laži, petljanja, vrlo bedno, jadno i žalosno. Mislim da Crna Gora s Milom Đukanovićem je unazađena 50-ta godina, oni će teško iz tog komunističkog miljeja života, razmišljenja izaći. Oni su iseckani, podeljeni, besperspektivni, niko ne radi, nema razvojnih projekata, nema ideja kako... To su Srbi i meni je duša boli, ali ja šta da radim? Nemoćni smo tu, prosto takve su međunarodne okolnosti, oni su instalirali, ulagali u Mila Đukanovića, omogućavali mu i kriminalom da se bavi taj režim, sve živo da bi ga držali u šaci. I da bi mogli da kontrolu uspostave. Kad su ga toliko potrošili da prosto ne mogu da skupe 10% da overuju Milu Đukanoviću, oni će ga ispljunuti i ispljunuli su ga, samo još nije mu rečeno. Znači, on je prošao s Crne Gore, a doveli su ekipu koja je jednako bedno sve to. Tako da i sve to rugajući se narodu u lice u Crnoj Gori, i misle da time su nešto postigli, a ja znam da je to još jedna greška Zapada u proceni. Mi opstajemo na ovim prostorima, milenijumima, i to nije slučajno. Mi znamo da opstanemo u najtežim među velikim narodima, u velikim ratovima, iznesemo žrtve, ali umemo da sačuvamo svoje interese, i pre ili kasnije će videti ljudi šta je Crna Gora, i nek se niko ne zavarava po tom pitanju. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vam. Gledali ste kanal Glas javnosti.